convertimose. Uau! Uau, nemoj da se glupiraš. Vrtimo se. Drži se, čoveče. Drži se. Uf, je li dosta? Dosta. Da. Evo, vidiš. A ne, imaju po pola sata fore. Pa možda će od 12 do 12 i 15 do pola 1 izaći. Penzioneri se šetaju u doba korone. Jadni ljudi. Pa jadni ljudi, šta ćeš? Sad je došlo njihovih 5 minuta da oni izađu. Da oni izađu napolje, vidi. Deki, baki. Uo, duva.